Prema planu Gradske uprave za građevinsko zemljište i investicije, do kraja godine trebalo bi da budu postavljena još dva semafora u gradu, jedan na Detelinari, na uglu Bulevara Evrope i Branka Bajića, a drugi na Podbari i na raskrsnicama Jug Bogdana Temerinske i Branka Radičevića. Postavljanje semafora na Detelinari grad će koštati 10,5 miliona dinara, a radovi na Podbari oko 8,3 miliona dinara. Potreban je baš ovde i na ovoj sledećoj raskrsnici kod pekare Vuk. Peticiju inače smo potpisivali ovih dana, verovatno ste upućeni. Isto tako i ova raskrsnica ovde sa belim njivama i ugao Temerinske. Uvek potrebna je nezgoda na ovom uglu. Jer tu je sledeći semafor, ja koliko se razumem u saobraćaj, neće moći od semafora 100 metara drugi. Jedino ovde da ga postave. Pa ovde za sada ok, možda raskrsnica Temerinske i Dositejeva, čini mi se da je to, ako se ne varam, izlazi na Kisačku. Ovde je manje više u redu, mada uveče zna da bude kritično, zato što se jako zalete vozači, a nije baš najsjajnije osvetljenje. Stavljano je ovde oni kao pešački prelazi sa signalizacijom, međutim to ne funkcioniše baš najsjajnije. I tu s vremena na vreme bude nekog obaranja pešaka. Gradska uprava za građevinsko zemljište i investicije iz ranijih godina ima spremne tehničke projekte za još semafora na više gradskih ulica, pa bi rebalansom budžeta novac mogao da bude opredeljen i za njihovo postavljanje. Dobar deo sugrađana, međutim, među kojima vozači, nije zadovoljan preteranom semaforizacijom u gradu, jer, kako tvrde, ona dovodi do usporavanja saobraćaja, stvaranja gužvi, kao i zagađenja okoline. Ove godine planirano je projektovanje, odnosno izrada tehničke dokumentacije vredna 3,5 miliona dinara za još tri semafora u Novom Sadu i po jednog u Petrovaradinu i Futogu.